Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić kaže da je Hag napravio veliki problem Srbiji. Traži da Srbija izruči Šešelja kako bi prisustvovao suđenju. Traži troje radikala koji su vređali sud, podmićivali svedoke i nepristojno se ponašali. A paralelno s tim nije dozvolio na zahtev Srbije da se general Tolimir vrati kako bi se lečio i on je umro u zatvoru. Saopštenje iz Haga glasi da je general Tolimir umro prirodnom smrću. Nismo ni mislili da je Tolimir umro od krstareće rakete, odgovara premijer Aleksandar Vučić. Haški tribunal je u posljednje vreme prevazišao sam sebe. I meru nema u nesuvislim zahtevima prema Srbiji. Mislim da bi trebalo da pohapse sve sumnjive Srbe pa da oslobađaju one koji eventualno nisu krivi. Ovakvim načinom rada gube na efikasnosti, imaju prazne hodove dok čekaju da se sumnjivi izruče. Sud u Peći podigao optužnicu protiv 14 Srba iz Kline koji se terete za teško krivično delo ratnog zločina 99. na Kosovu i za njima je raspisana poternica. Advokat Ljubomir Pantović izjavio je da specijalno tužilaštvo Kosova, koje ima nadležnost kada su u pitanju ratni zločini, ima jako puno predmeta u kojima se Srbi gone za ratni zločin i da ovaj slučaj iz Peći to potvrđuje. Gde god se nađu Srbi, oni su ratni zločinci. U ratovima u kojima su učestvovali, oni su jedini ratni zločinci. Srbi mogu da budu ratni zločinci i u miru. Ratni zločinac je postao sinonim za Srbina. Finska je bila jedna od omiljenih destinacija za tražioce azila koji su bežali iz Iraka prošle godine, ali oni se polako svojom voljom vraćaju u Bagdad. Prema posljednjim statističkim podacima, oko 4100 neprocesuiranih zahteva za azil je otkazano. Biće ipak da je kod kuće najbolje, čak i kada je najgore. Cilj zakona o javnim preduzećima koji je u skupštinskoj proceduri jeste potpuna depolitizacija mesta direktora javnih preduzeća. Politički funkcioneri ne mogu biti na rukovodećim mestima, kaže zakon, što u prevodu znači da pripadnik stranke može da bira hoće li biti funkcioner u stranci ili će biti direktor nekog javnog preduzeća. Ne može jedno i drugo. Niko nije rekao kako tumači opozicija da članovi stranke ne mogu biti direktori. Razume se, opozicija ima pravo da kritikuje vlast i treba da je kritikuje. Često je međutim kritika licemerna jer kritikuje sve ono što je sama radila dok je bila na vlasti, a sada bi na drugome da ispravi greške u interesu naroda. Zato je važno da narod ne prima bez rezerve ono što izgovore bilo jedni, bilo drugi, da uključi mozak jednom u životu i preseče tamo gde je sam odlučio da preseče i ne dozvoli dodatno ispiranje mozga koji nam je toliko ispran da je bistra voda počela da teče. Monteri EBS distribucije samo u jednom danu otkrili 47 slučajeva neovlašćene potrošnje električne energije na području Niša i Zlatibora. U saradnji sa niškom policijom otkrivena je i tročlana kriminalna grupa. Kriminalna, ali stručna. Ljudi se kvalifikovali za štelovanje strujomera kako bi pokazivao manju potrošnju i tako vlasnik plaćao manji račun. Doduše, vlasnik mora da plati uslugu 600 evra, ali postaje miran. Račun mu manji za 90%. A konkretni otkriveni slučaj pre par dana je u naselju Beverly Hills. Vi znate ko tamo živi? Niška elita. Elita po dubini džepa, mislim, inače daleko od elite. Kad malo čovjek bolje razmisli, pa oni ne bi ni bili bogati da nisu krali od siromašnih, jer i oni su nekada bili siromašni, pa im dojadilo, pa krenuli, pa začas postali bogati. Ali ušlo im u krv, pa i kada su bogati, uzimaju od siromašnih. Njihove račune za struju plaćaju penzioneri, sirotinje i svi oni koji zatežu kaiš kako bi mogli da izmire račune. Pa posle kukajte nad sudbinom onih kojima je struja isečena zbog ogromnih dugovanja ili krađe. Takozvana elita krade, ne krade moj komšija Pera penzioner. On ima čak i popust zbog redovnog izmirivanja svojih dugovanja. Narodni poslanik Dragomir Karić optužio ovih dana medije u Srbiji da su podržali uništavanje srpske privrede, gašenje BK televizije i proterivanje njegovog brata Bogoljuba Karića iz Srbije. Ta vaša demokratska vlast koju ste promovisali totalno je uništila srpsku privredu. Podržali ste prodaju šećerana za po jedan dolar, vi kao novinari. Svi ste bili oduševljeni 2000. godine jer dolazi sloboda, rekao je Karić.
E sada, kako čovek da kaže da Karić nije u pravu samo zato što je Karić? Ako smo pošteni, setit ćemo se da su novinari u to vreme, koji su naravno bili nepristrasni, objektivni i nastranački, bili veći jurišnici od jurišnika na Skupštinu. I što je najgore, dobar deo njih su i danas veći pape od pape. Zaboravili svoju prošlost, ali tuđu ne zaboravljaju. Glupo zvuči kada neko kaže novinari su krivi za propast srpske privrede. Nije glupo u saznanje da su novinari ti koji kreiraju mišljenje javnosti, a najveći broj kolega ima tuđe, ne svoje mišljenje. Kada čovjek počne da priča o prošlim vremenima, znači da je zašao u godine. Primetili ste, uvek su prošla vremena nekako bila bolja, za njima uvek žalimo. Da li tako treba ili tako jeste, đavo bi ga znao. Sve je nekako bilo lepše i bolje u prošlim vremenima. Novije donose zlo, a odnose dobro. Mnogi bi rado da im se vrate. Mi danas, a i oni pre nas. Momo Kapor je pisao. Traži se jedna polovna nedelja, bez vesti o nesrećama i ratovima. Traže se prijatelji, makar dotrajali, svi oni iščezli, raseljeni, izgubljeni, poženjeni. Traže se svi oni što su nas raznosili komad po komad, deo po deo. Delove našeg vremena, naše ljubavi, traže se da vrate ljubav.